radionica povodom 8. marta. Kako ste konkretno osmislili rad? Pa, radionica se zove pod nazivom Najdržoj osobi s ljubavlju. Ta radionica je posvećena 8. martu i deca će za svoje najdrže osobe praviti poklončiće. I mi smo sa decom iz produženog boravka pripremili male poklone, tu i direktorka učestvovala u tome, kupila im je neke poklone i ono, u cilju da ih je to malo razveselimo, raspoložimo, da im ovaj dan ulepšamo. Na koji način ćete praviti poklone, imali materijala, od čega je sve to? Deca će praviti poklone u vidu cvetića sa laticama, gde će da nacrtaju svoju najdražu osobu i onda ćemo napraviti jednu kutiju gde će deca da izraze svoje najlepše želje, odnosno želje ljubavi svojim najdražim osobama. Verujem da radionica obuhvata učenike svih uzrasta osnovne škole, tako, od nižih razreda do viših? Tako je, radionica obuhvata učenike od nižih pa do 8. razreda. To su deca koja borave na 4. kilometru i naša deca koja su iz njihovih odelenja.